Marko, ovo radim samo zbog vas, zbog trenera. Nemoj da se sekiraš. Ma ne, kako se ne sekiram kad mi ne doj da radim posao. Toliko toga tokom nedelju radimo za radnički i da onda navodno predsednik ili ne znam ko kaže da ne može da se uđe unutra da se uzmi izjava. A ja žurim, treba da uradim svoj posao. I tebi hvala što si došao da ovde na parkingu mi kažeš nekoliko reči o utakmici koja je po svemu pokazala ne samo vrednosti, već smo videli još dosta toga tvog u smislu da gledaš i napred. Ova ekipa je završila posao, ali ti razmišljaš i onome dalje. Ristov je odmarao, odmorio si još neke igrače, Stojković je dao 3 gola, ostavio si ga, u sredu imaš novu utakmicu. Izvini što da, ti jest, govorim ništa, na ti, ali sam uznemiran. Pa tako je, odlično smo imali odlično otvaranje utakmice, odnosno iz dva prekida već u 7-8 minutu, ja mislim, vodili 2-0 i onda su stvari bile neuporedivo lakše. I onda smo mogli tu da dozvolimo sebi da neki igrače, konkretno Stojkovića, odmorimo to drugo poluvreme. I oni Ristov imaju sličan problem, imaju neke žuljeve, Ristov nije mogao, on je se malo stegao i odigrao to prvo poluvreme, ali sasvim dovoljno. Imali smo Stojković, da, imali smo lagodan rezultat. Imali smo Tomovića koji je isto dosta korektno za napravio. Drugih 45 minuta nije nažalost dao gol, ali je dosta lepih, dobrih stvari uradio. I generalno smo dobro, tako nešto i očekivali. Imali smo dominaciju, imali smo loptu, imali smo kontrolu. Eto, opet se kaže, možda smo mogli neki gol više, ali ne treba tu nešto biti, možda ni... Ne mogu se sve šanse u stvari ne iskoristiti, ali treba... Onda bi to bila košarka, ne bi bio fudbal. Jeste, onda bi to bio neki rukometni ili košarkaški rezultat. Da. Ali generalno momci su to dosta dobro izneli i zadovoljni smo rezultatom, igrom, odnosom i već za 3 dana igramo u Dubočicu i to nam je sad najvažnije. Stojković se vratio i evo dobili smo fudbalera koji može da u onim situacijama u kojima se obično promašuje daje golove. Jeste, on je tipičan gol igrač, odnosno igrač 16-terca, ono što se kaže, možda ga nema mnogo u nekim drugim delovima, ne učestvuje u nekoj igri puno, ali jednostavno to što dobije, on to realizuje i to su neki igrači koji to se nešto rađa, to je nešto što se ne uči, ima tu mirnoću, ima već neko iskustvo, veliki broj utakmica iza sebe i on to tako rešava, neću kažem rutinski, ali dosta kvalitetno i treba nam i takav igrač. Kažemo, imali smo danas i ovog malog Ivkovića koji je to sticam okolnosti dobio šansu. Interesantan, dobar materijal s nekim svojim dečijim bolestima još koje treba da izbaci, treba da uradi. Ali, malo se igra više. Igra se više, jeste, ali eto, kad bi se još malo tu ubrzo i ozbiljio, bio bi nam izuzetno koristan. Generalno, ono što je dobro kod ove ekipe, što ono stvarno ima, kako bi rekli, širinu. Ima 15-16 igrača koji Košarkaši kažu roster. Roster, dobar jeste. I kad uđu ti momci ili kad neko ne može, kao što je danas Denis iznenada otpao, onda to ne predstavlja neki problem i to je jako dobro. Marko, ja ti želim da nastaviš seriju. Idemo za Leskovac. Hvala.